Ok, ljudi, posle gulaša na red je došla kolenica, a u lokal koji je poznat po kolenici doveo nas je Neša. Ćao, Nešo. Ćao, ćao. Za početak da nam se predstaviš, ti si 3 godine, ako se ne varam. Da, ja sam 3 godine ovde u Pragu. Pre toga sam živio tu malo po Evropi, malo bio po Beogradu i tako. Da, ovde smo došli, idemo u Kolenicu, ovo je jedno od meni omiljenih mesta, ne kaže da je najbolje u Pragu, a meni je nekako najdraže. Tako da probat ćete pa ćete se uveriti. Ovde imamo nakladani hermelin ili marinirani, tako kažemo, kamember sir, nešto slično tome. Koji mariniraju sa belim lukom, ima malo crnog luka, ima ljute paprike i ulja. I ovde imate pohovani sir, to im je nešto wow, a to je nama back to 90s. Ti kao kuvar, da? Profesionalni kuvar, po čemu je ova kolenica posebna ili bolja u odnosu na ostale u Pragu? Pa, probat ćete pa ćete vidjeti, da ne otkrivamo preko videa. Ok, ajde, probat ćemo. Prijatno. Ok, prvo sam krenula sa probanjem pohovanog kačkavalja i mariniranog sira. Marinirani sir mi se dopada, pohovani kačkavalj jela sam sličan u Beogradu, tako da moram da kažem ništa sad wow i posebno, ali kolenica obećava. Kada probam kolenicu, prenosim. Kao sad, daj. Nije loše, nije loše. Nije bio ni pedo. Ništa, sada ne znam. Sound on, što bi si rekli. Dakle, probala sam kolenicu ili koleno, kako to zovu ovde, ali tako nešto, koleno. Sviđa mi se, meso se topi u ustima, ali za moj ukus neslano. Dakle, da je malo slanije, ali kada jedete kolenicu uz tartar sos, koji je drugačiji u odnosu na naš, Neša kaže da ide crni luk i malo je ovaj tartar sos ređi, onda je ukus fantastičan. Ali hvala Neša za preporuku, iskustvo je bilo i više nego dobro. Ako moram da ocenim, gulaš i kolenica, mrtva trka. Mrtva trka, zaista. Tako da ovoga puta bez ocene. Toliko za ovaj gastro vlog. Pozdrav!